Pitali smo mnogi, ali ne i njega. Šta misle o ideji i predlogu Svetske meteorološke organizacije da se jesen produži za 2 nedelje? Ja, čekaj, u čemu je sad fora, ili imate neka fora ili nešto? I volili bi da je zauvek leto. Pretpostavljam da mislim da bi trebalo. Ili ipak je ovo vreme, ovo sad mnogo znači, primjer, skraćeno ovo vreme, ljudi ujutro spavaju zbog posla, zbog svega. Po meni mislim da je, ipak je to predlog lep. Ne. Zato što je malo dosadno i nema nikog napolje i mi volimo kad je leto. Ali slažem se, treba predlog da prođe, slažem se. Mislim, po mom mišljenju da bi trebalo to, a da se uskladi sad više instanci, ali slažem se. Pa ne, onda šta bi bilo sa skijanjem, sa sezonom skijanja? Mi skijaši bi bili malo tu oštećeni. A ne vredi, jesen, zarđaju roleri, vrlo brzo. Imate još pitanja?